hvala vam što ste prihvatili naš poziv da zajedno ovde obeležimo Međunarodni dan devojčica u IKT sektoru. Želim takođe da se zahvalim svim partnerima koji sarađuju na ovom važnom projektu već godinama sa nama, od UNDP-a preko Udruženja poslovnih žena Srbije, naših partnera iz Evropske unije i Evropske delegacije u Srbiji, Ministarstvu, naravno Vladi Republike Srbije i Ministarstvu za informisanje i telekomunikacije, Ministarstvu prosvete i nekim drugim ministarstvima, zato što je ovo nekako zajednički projekat i zajednički, ne bih rekla napor, zato što je ovo zaista pravo uživanje i svake godine kada se vidimo sa vama na ovaj dan je nova inspiracija za nas da radimo još više, ali takođe i da još više verujemo u našu zemlju i njenu budućnost, zato što njena budućnost to ste vi. I kad god pogledam ova rešenja koja predstavite svake godine, kad god odem u neku školu, kada god odem u neki regionalni trening centar, naučno-tehnološki park gde uglavnom mladi ljudi imaju svoje start-up inovativne kompanije, uvek se zaista iskreno nanovo zapanjim koliko potencijala, koliko pameti, talenta, kreativnosti postoji u ovoj našoj Srbiji. I onda znate da u ovom domu treba da budu ljudi koji glasaju neka pravila ili neke zakone koje u stvari omogućavaju vama da sav taj potencijal, svu tu kreativnost, svoj talenat iskoristite i upravo u ovoj zemlji. I to je onda velika obaveza na nama. Ali kada se vidimo ovako, svi zajedno i razgovaramo o tim stvarima, onda stvari idu lakše, idu brže, idu bolje. Još jednom veliko vam hvala što ste došli u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Mnogi od vas, iako očigledno najveći broj vas jeste zainteresovan na jedan ili na drugi način za prirodne nauke, tehniku, informacione tehnologije, mnogi od vas će možda sutra upravo sedeti u tim poslaničkim klupama kao narodni poslanici, narodne poslanice, ili će sedeti u ovim ovde klupama kao ministri i ministarke u Vladi Republike Srbije i dobro je da krenete da se navikavate što ranije. Takođe, želim da vam kažem da ćemo i mi kao Narodna skupština se truditi da se još više otvorimo za vas, za vaše roditelje, nastavnike, profesore, mentore, kojima takođe posebno zahvaljujem što su danas ovde sa nama, i na svom njihovom, odnosno vašem trudu, radu i zalaganju, da bi ovakve stvari kao što imamo danas radili više. Zakoni se ne donose u nekom izolovanom prostoru, ti zakoni koje mi donosimo ovde se tiču svih vas. I dobro je takođe i da mnogo češće pozovemo vas i da vas čujemo i da čujemo šta vi svi očekujete od nas ovde na kraju krajeva kao predstavnika svih građana Republike Srbije. Hvala vam na svemu što radite, hvala vam na hrabrosti i posvećenosti. Moja poslednja poruka, moja večna molba od prvog dana kada sam, mislim, još kao ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu učestvovala u ovom važnom događaju je da ne dozvolite nikada ni sve devojčice ovde, ali ni svi dečaci koji su danas ovde, da vam neko kaže da nešto ne možete i da nešto ne možete da ostvarite ili da nešto nije za vas. Možete sve što želite. Možete sve ono o čemu sanjate, verujte ukoliko ste posvećeni tome, verujete u sebe, radite, učite, možete, sigurno. Tako da je to ono što u stvari, ja mislim, i označava ovaj važan dan, a to je da sve vaše snove, kakvi god oni bili, možete da ostvarite. I konačno, kada sam razgovarala sada sa nekima od vas, neki od vas opet žele da upišu gimnazije, neki su već u gimnazijama, neki žele da se bave medicinom, neki žele da upišu vojnu gimnaziju, neki žele da se bave farmacijom,
ali u stvari u današnjem svetu, u 21. veku, sve u koru, u srži, u svemu tome jesu informacione i komunikacione tehnologije. Od medicine, preko energetike, do naravno IKT sektora. Dakle, u svakom slučaju dobro ste izabrale i služite i dan danas i tako mlade kao veliki i dobar primer mnogim od vas, vašim drugaricama, vašim vršnjakinjama i takođe pre svega onima koji su još mlađi od vas da se odvrže i da krenu vašim stopama.